sada želim kokice. Možete početi? Aha, jasno. Počinjem da spremam. Sipat ću sva zrna u tiganj. Tako je. Odlično. Tako će se sve razleteti. Moram staviti poklopac. Da, tako je bolje. Sad ću uzeti Snickers. Želim da napravim čokoladne kokice. Treba iseći Snickers na male komade i staviti sve kod kokica. A verujte mi, bit će ukusno. Promešat ću sve. I to je to. Pogledajte kakva lepota. Moje kokice su skoro spremne. Ostalo je sve sipati u kantu. O, da. I ja bih to rado pojela. Dakle, kanta je puna. Stavit ću 2 čokoladice Snickers kao ukras. Lindsay će biti oduševljena. Etane, ne gledaj u moje kokice. Kreni da kuvaš. Da, upravo si, Mary. Dakle, ja ću napraviti roze kokice. Prvo ću preliti zrna nutelom. Roze naravno. Uvrćem sve u foliju i ostalo je samo ugreti to sve. Brenner će mi pomoći. O, da. Nekoliko sekundi i to je to. Da vidimo da li sam uspeo da ih obojem u roze. Da, kokice su roze, cool. Probat ću. O, prelepo. Sada stavljam kokice na štapiće. Napravit ću za Lindsay buket od kokica. Pogledajte, baš slatko je ispalo. Lindsay će biti oduševljena. Mabel. Oho. Da, donela sam aparat za kokice. U njemu je najlakše spremiti kokice. Moram ubaciti zrna unutra. Da, toliko će biti dovoljno. I dodat ću žvaku u prahu unutra. Taj prah se pretvara u žvaku u stima. O, cool. Pogledajte. Zabavno. Ali tog nije dovoljno. Treba mi mnogo više praha. O, da. Dakle, dodajem sve kod zrna. A zatim uključujem aparat. Opa, radi. Da, kokice su stvarno plave. Ostalo je samo napuniti kantu i to je to. O, da, kako je lepo ispalo. Jedva čekam da Lindsay proba to. Baš sam se trudila. Oho, buket od kokica. Oduševljena sam. To je baš slatko. Probat ću. Veoma ukusno. Hvala, Etane. Dakle, a šta je ovde? Opa, plave kokice. Cool. Nikad nisam jela takve. Sviđa mi se ukus. Sad ću probati čokoladne kokice. Obožavam čokoladu. Ne mogu da verujem koliko je to ukusno. Dakle, ko je pobednik? Dajte mi da razmislim. Da, buket mi se najviše dopao. Tu, ja sam najbolji. Devojke, ne brinite. Oho, ovdje je toliko mojih omiljenih slatkiša. Hoću da probam nešto. Naprimjer, ove bombone. Ne smete to jesti. To su sastojke za sljedeću rundu. Jeste me čuli? Morate spremiti tortu. Mora biti lepo i mnogo ukusna. Torta mora biti velika. Možete da počnete. Ovog puta će sve biti savršeno. Počet ću od bombona njorc. Pa to su moje omiljene slatkiše. Tu su još i gotove kore za tortu. Ja planiram da napravim fil za tortu. Za to mi je potrebna pavlaka. Sipam je u činiju. A zatim dodajem komad maslaca. Da,
I sve mešam mikserom. O, super! To je teže nego što sam mislila. Ali nema veze. Mogu li uzeti tvoj KitKat? Obavezno ga moram probati pre nego što počnem da kuvam. O, Lindsay je već napravila fil. Da, sigurno je mnogo lep. Dakle, počinjem da sastavljam tortu. Uzimam koru i nanosim što više fila na njega. A za punjenje ću koristiti i jagode. O, da, tako je. Dakle, preko ću staviti još malo fila. Zatim koru. I opet fil. Super! Da probam fil. O, baš je lep. Ja sam pravi kuvar. Dakle, sastavila sam svoju tortu. Bit će ogromna kao što je hteo šef. O, da, ekstra. Još malo fila i super je ispalo. Jo, Lindsay, jesi to sama napravila? Ne mogu da verujem, a ja još ništa nisam uradila. O, treba mi Lindsay fil. Ideja. Pokupit ću malo fila čipsom dok Lindsay ne vidi. Probat ću. Wow, ukus je ekstra. Hej, Chloe, prestani da jedeš moj fil. Nisam ti dozvolila. Izvini, mislila sam da mogu probati malo, ali dobro. Svakako sam pojela čips. Ne, moja torta pada. Sve si pokvarila? Ups, baš je nezgodno ispalo. Izvini. Imam KitKat. Hoćeš? Ne, to mi neće vratiti tortu. Chloe, rekla sam da neću. Lindsay, ma daj, opusti se. Sad ćemo sve popraviti. Treba preliti tvoju tortu nutelom. Koristit ću dve vrste. Belu i crnu. Da, tako je. Biće jako slatko. Wow, izgleda zaista lepo. Aha, ja znam sve o slatkišima. Dakle, a sad mi trebaju bombone njorc. Sipat ću ih preko. O, tako su ukusne. Vidi, to izgleda jako dobro. I sad ću ubaciti par pokišta pića. Vidi, naša torta izgleda super. Wow, to je jako dobro. Hvala, Chloe. Čemu se radujete? Hoću da probam vaše torte. Lindsay ima tortu. Ko je to uradio? To je Chloe. Chloe, gde je tvoja torta? Reci mi. Napravili smo je zajedno sa Lindsay. Je li to bio timski rad? Dobro, sad ću da probam. Miriše dobro. A kakav je ukus? Devojke, to je zaista ukusno. Vraćam brkovi na mesto. Hoću još. Ništa lepše nisam jela. Chloe, Lindsay, svaka vam čast. Svaka je pobedila. Čestitam vam. Ali, devojke, vi niste probali svoju tortu. Hajde, Lindsay, probaj. Izvoli, reci da li je ukusna. A sada, Chloe, ti probaj. Prijatno vam, devojke. Ja sam crazy šef. Zabranjeno je unositi bilo kakvu hranu u učionicu. Možete jesti samo u trpezariji. Niko neće proći sa slatkišima pored mene. Znate šta? Ovu tablicu također treba promeniti. Okačit ću još jedno upozorenje. Da, tako je. Ovo također treba promeniti. Eto, sad je sve spremno. Čekam učenike. Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta.
ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne! Moje bombone? Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Dani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? O, ranac, pokaži ga. To nije moje. Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. Učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. Evo ih. Odlično, sad možeš proći. Moje čokoladice. Joho, nastavnica sve oduzima, treba nešto smisliti. Tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te proveriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno.
Daj da ti pregledam uši. Valjda, sve u redu. Možeš da ideš. Čekaj. Šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti. Mogu ih pojesti? Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. Ideja. Maskirat ću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. Da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. Pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. Šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. O, da. Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. Kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja. Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na čas sa njom. O, Lili, čao. O, takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. O, Grace, čao. Počela sam da učim hemiju. To je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad.
Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro. Sada treba sipati ove pruvete različite ukuse Fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična Fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. Šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila Fanta. Doviđenja. Bezobrazluk. Jel vam se dopao naš izazov? Onda ga lajkujte i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.